pecali smo na travu juče, danas smo došli da vidimo da li na Drini možda se peca na nešto drugo, sem na travu. Pa tačno, znači na travu vidjeli ste izuzetan je lov, lovi se krupna riba, ali je uglavnom neki jednolična riba. Znači lovi se ili skobalj ili plotica. Međutim u Drini, pored skobalja i plotica od belih vrsta riba, ima izuzetno lepih nosara koje su dosta krupne. Znači njihov prosjek je 700-800 grama, zatim ima klenova, znači klenovi, ima mrena, znači isto tako ima i sitnih malo plotica. Tako da je moj česti izbor, pored lova na travu, lov na crviće, znači lov prihranom i na crviće. Baš zbog tog nekog šarenolikog uliva, da bude to malo zanimljivije, ne samo jednobrazno, trava, skobalj, trava, skobalj. Znači, danas smo došli ovde na jedan ovako lep vir, gde voda nije brza, gde je ravna, gde je malo veća dubina i gde se ja nadam da bi na prihranu moglo svašta da nas iznenadi. Znači može da udari i klen, mrena, može isto plotica, može nosara. Najteže će sad da moće se uhvati skobalj zato što on dobro radi na travu, ali evo potrudit ćemo se. Dobro, Gile, pecat ćemo na ovu hranu, hoćeš malo da izreklamiraš svoju hranu, ti si sponsor emisija, svi to znaju. Da, pa evo, da, na Drini uglavnom se peca na ovu moju hranu. Ja sam je pravio otprilike za taj neki drinski ribolov. Znači, to je klasična hrana mrenskog regiona, tako da kažem, za lov u rekama, za lov skobalja, klena, nosare, mrene i plotice. Ona se ovdje izuzetno dobro pokazala i za jednodnevni otprilike ribolov potrebno nam je 3, da kažem, kese hrane, jedna kesa 2,5 kg teške zemlje. Ovo je jedan isto novitet, to je prezla u boji, koji sam od skoro napravio i ona je puštena u prodaju. Kao čujete, ove su šarene mrvice engleskog hleba i ona ima više namena kada se dodaje u hranu, uglavnom da poboljša hranu. Glavna je namena ovih mrvica kada se on doda u hranu i kada se tim riba prihrani. Kada hrana legne na dno, ove mrvice se polako oslobađaju i polako ih voda nosi, možda se malo podignu iznad dna i nosi ih dalje, u stvari mami ribu. Znači, nju voda nosi mnogo dalje nego klasičnu hranu i imamo šansu, znači neka riba, pogotovo u Drini, sa nekih 100, 150, 200 metara, da putem tih hlebnih mrvica dođe do hrane. Kao bajci, Ivice, Marice, ostale tragove, da bi i tako i ova riba po ovim tragovima dođe do nas. Nešto slično. A druga isto je namena, na primjer, kad bi lovili u stajaćim vodama, isto kada hrana padne na dno i kako se oslobađaju mrvice, one polako dižu se ka površini i dok ne prime potpuno vlažnost, onda se spuste na dno. Znači, isto tako, ribi iz daleka bude vidljiviji taj stup koji se pravi od tih mrvica, ona dođe i putem tih mrvica siđe našu hranu da je naš mamac. I pored toga ima još jednu namenu. Znači, ove su hlebne mrvice izuzetno krupne, kad one lepo poprime vodu, one dosta nabubre, tako da u hrani na dnu budu veoma uočljive, dominantne, što je mnogo bitno. Ako na našu hranu dođe neka izuzetno krupna riba, to sigurno bude neki razlog da se ona što duže zadrži na hrani i samim tim imamo veću šansu da je ukrca. Ima zanimaciju lepo. Ima zanimaciju. Znači, otprilike, ova jedna kesa koja je pakovanje pola kilograma je sasvim dovoljno za ovako jednodnevno pecanje i normalno, nezaobavezno za sve to su crvići. Crvići, znači jedno kažem, za jedno 2,5 litra je dovoljno za jedan dan. To nam je sve potrebno. Hoćemo sada da sve ovo smučkamo, pa da vidimo kako to izgleda. Hoćemo. Znači prvo ćemo hranu. To je šareno, lepa granulacija. Osjećaš aromu sira? Osjeća se i to dobro. Mislim da čak i gledalci mogu da mirišu. To je... Znači već u kesi ima tog hleba, ali normalno malo ćemo da poboljšamo sušu smesu. Bogato. Bogato i šaren. I šaren. Znači pravi jedan šareniš koji će ribi da bude baš interesantan. Ajde, Crno, dodaj mi malo vodu. Evo stiže. Ja sam danas razočaran skoro
hranu smo pokvasili, pustili smo da odstoji, da odmekne, poprimila je vlagu, evo sad je dobra i sada je moment kada se dodaje zemlja. Nabubrilo je malo ovo tako. Da, sve je to nabubrilo, poprimilo lepu vlagu. Sve to dodajemo zemlju. Isto sve to dobro izmešamo. Znači zemlja služi da oteža hranu, da poveća masu, Da padne tamo da je baci. da padne tamo, da bacimo, da ostane. Kompaktnije kuga. Sinoć je spremao nama večera, a sad doručak za ribe. Evo, riblji doručak. Isto kuhinje. Tako, da, Si usolio, peperio, si ovo začine dodao. da, to je otprilike to. Znači, sada dodajemo cvijeće. Da bude Bude to. ova hrana dosta vlažna da ponese toliko crva, tako da. Izgledamo zemlju, dosta neku za udicu. Tako, ćemo da izmešamo. Boga mi bogato šta. Bogato, Ako ima ribe, sigurno će doći. sigurno. Stegni jednu grudu, vidimo kako to deluje. Šareno, lepo. Crva. Puno crva, puno hleba, puno svega. Znači jedna čarolija ima da zbunimo ove drinske ribe ovde, tako da ne znaju šta im je ovo servirano. Dok one shvate šta ih je snašlo, bit će kod nas. Biće kod nas. Viš kako se to lepo lagano steže. Kugla je jaka, tvrda, a opet pravilna je struktura da može brzo da se otvori, jer nam nije baš poenta da to mi zabetoniramo dole da se ne otvori nikad. Opet Da se što pre. da se što I šta giva, ajde da pecamo da malo. to je. Odlično, prelepo. Već potpuno spremna, potpuno vlažna, mekana, fina, a vidite lepo se prave grudve. Sada ćemo prihranjivati praćkom, baš zbog toga već sam pomenuo, Drina je ogromna reka, znači ne može baš toliko daleko da se zabaci ruku. Znači praćkom ćemo prihranjivati, znači trudit ću se da kugle budu, da kažem 50% kugle budu izuzetno tvrde, koje će legnu na dno, a 50% kugle će da budu onako polumeke, da se do dno aman ospu, u stvari da se pustite jedan trag od hrane, hlebnih mrvica i crvića dužine pi do 100 metra. Evo videli smo malo pre jedno dole ogromno jato skobaja, Miljan je otišao ka njima, znači oni su ispod nas jedno 200 metara. Znači mi ćemo nahraniti ovdje, nadati ćemo se da će ta riba da priđe. Recimo velika dubina, vidim tu gde pecamo sad. Pa da, dubina je preko 5 metara, možda 5,5 metara i baš zbog toga ja se nadam da možda nas iznenadi neka baš velika riba.
Evo Gile, završavamo znači dan na Drini. Ja znam sigurno da ću da dođem još neki put ovde, ali pre nego što budemo odjavili ovu emisiju, reci mi, vidim dosta ljudi pecaju na travu, mi smo danas pecali na crve. Čini mi se da je na crve malo lakša ona trava, ipak treba malo iskustva da se to namesti i sve to. Što ljudi pecaju više na travu? Pa vidite, da bi pecali ovako kvalitetno kao mi danas, znači prihranom i crvićima, ipak je to košta. Znači mi smo danas potrošili 3 kg hrane, to je, ajde da kažem, negde oko 500 dinara, ono pakovanje zemlje 50 dinara, to je već 600, 2-3 litra crvića, znači ipak to košta nekih 2000 dinara, a sasvim svi ovi ribolovci znaju da na travu mogu da uhvate, neki da ogrebu, kao što ste vidjeli, i zbog toga njima je jeftinije da dođu ovde na travu, da plještu, da upecaju, nego da ulože, da kupuju prihranu crvića i ostalo. Pecali smo danas znači na ovu gicinu miks hranu, skobalj, vidjeli ste svi da je to dalo izvanredne rezultate, da vuče izvanredno ovu ribu, plotice, klenovi, trebala padne i neka vrena, ali tako Gile nije bilo tu. Pa nije, ipak je ovo sredina avgusta, mi smo bili sad na nekoj poziciji gdje je tiha voda i duboka, znači izgleda tu nisu sad mrene, a pogotovo nisu skobalji, ali opet prelepo je bilo gdje pecati, i na brzoj vodi i u plitkoj i duboko. Ljudi, sve ste vidjeli. Nadam se da ste uživali na Drini sa nama, s ovim divnim ljudima, drugarima. Za vas ne znam, ali ja znam za sebe, sigurno ću doći opet. Vidimo se sljedeći put. Bistro. Kad sam bio mlad, jedan. Gico, završio se još jedan dan na Drini. Vidimo, opet smo danas uvatili dosta ribe. Prelep dan, juče smo spremali jedan specijalitet, bilo je izvanredno, tako spremali smo ribu, Pržili ribu na talandari, znači filete. A danas vidim da si opet neke tu ti začine spremio ribu, kakav je u pitanju danas specijalitet? Danas spremamo riblji paprikaš, na, da kažem tako, vojvođansko-drinski način, znači to je jedan vojvođanski recept, gdje smo mi sad ovako da mi to malo prilagodili tome. Odmah bi Vojvođani rekli, znači riblji paprikaš je nemoguće spremiti bez šarana, bez tamo nekog njihovog soma, cvrlana, terpane, ovoga. Međutim, mi ovdje sasvim uspješno to radimo drinske ribe. Znači, tačno je, danas smo odlično lovili, bio je dobar dan, kao što smo svi vidjeli, riba je bilo dosta, ribe smo kao što treba pustili, odabrali smo ova dva prelepa skobalja, da njih spremimo, da večeramo, pazi, ipak dan je bio naporan. Da bi spremili riblji paprikaš potrebno je, znači, sveža riba, po mogućstvu drinska, crni luk, otprilike ovako neke 4 srednje glavice, paradajz sok, evo može ovaj tomat, otprilike jedno pola litra, slatke aleve paprike, što više to bolje, zato se zove paprikaš, malo soli, ne treba ovako ti avolika, ali malo vegete i kasnije dodat ćemo ovako jedan dodatak za riblju čoru. O alevin, baš se dobro pokazao, otprilike tu ima svega što bi stavili. Znači ja dovoljno da spremim jednostavno, a da bude baš ukusno. Potreban nam je kotlić, potrebne su ovako jedne verige, vatru već imamo od našeg plina i voda. Ja vidim da će da žene postanu stalni gledalci ovih naših emisija, jer ovo su specijalitete koje možda one vole da spreme svojim muževima kada dođu iz ribova. Upravo si baš, i meni bi bilo posebno drago da nešto nauče od ovih načina spremanja ribe, pogotovo što je dosta jednostavno. Znači, evo, jeste da tu ima nekih začina, nekih kutija, ali u stvari sve je to prosto crni luk, paradajz sok, malo aleve paprike, dodatak riba i... Ali obavezni skobalj, vidim usmajala i najbolje, najčistije. Najbolje, jasno. Šta radimo, Gile? Prvo šta treba da uradimo, jesu ovi skobalji veliki, lepi, hvala im, ali mi ćemo njih da sada isvetujemo najlepše delove. Znači odvojit ćemo kompletno prvo glavu, sva peraja, oljuštit ćemo kožu, sklonit ćemo bočnu liniju, sklonit ćemo rebra, one sitne koštice ćemo naseckati. Znači trudimo se da iz skobalja izvučemo sitne komadiće koji će biti potpuno čisti, znači čisto meso, bez kostiju, kasnije kada budemo smeli paprikaš da ne bi... Jedemo bez straha, nema nijedne koštice, tako? Da, baš. Znači da nema nikakve koštice, evo vidjet ćete, veoma je prosto. Znači za početak počinjemo sa filetiranjem ribe. Znači postupak je približno sličan kao ono kad smo pravili filete. Znači tu neki detalji kod
Znači prvo isto kao kod fileta što se odvajaju ove krupne kosti. To je taj neki postupak. Znači sve je to slično. Čisto to ono. Znači sve isto. Ti svi parčići se znači ovo srede, tako? Da, prvo se znači odvoji se od ovih krupnih kostiju. To je prvi postupak kod filetiranja. Ja sam tako na brzinu. Znam da ti to izvanredno radiš i to ste vidjeli u prošloj epizodi, pa ti to radi čisti, ali ovdje smo već danima, gledam ona tabla tamo iza tvojih leđa. Možda mi kažeš šta znači ona tabla, šta je ona? Onaj natpis, ona moja budala ode na Drinu. Evo sad ću da vam ispričam. Ti možda seckaš i ispričaj ovako. Evo ovako. Vidite, znači, kada smo dolazili ovdje kod mene, kada smo krenuli iz Arilja, prešli smo preko Kadinjapče, to je ono tamo gdje smo snimali spomenik. Znači, svi otprilike ribolovci iz ovog kraja, znači iz Užica, Požege, Arilja, Čačka, a i boga mi tamo Valjevci, Beograđani koji moraju da pređu preko Debelog brda, mi isto mora pređemo preko Kadinjapče. Mi najveći ljubitelji ribolova, Drine, dolazimo stalno na Drinu, pogotovo dolazimo zimi. Zimi ipak malo više ima slobodnog vremena i tako, međutim tu nam bude jedan problem. Zimi je često ta brda budu zakovana snegom i ledom i uvek je neki znak pitanja da ćemo moći da pređemo, da li je prohodno, ne prohodno. I ova anegdota otprilike ovako da kažem glasi. Jedan ribolovac iz tog nekog našeg kraja, Arilsko-Užičkog, Požeškog, jedno jutro ustao, poranio da dođe na Drinu, zimski neki bio period. Izašao napolje, pogleda, napolju pada neka ledena kiša, zima, sve je zakovalo, sneg i led, on palio kao, misli kako već on preko Kadinjapče. Misli on tako, nikada do sada u svojoj ribolovačkoj karijeri nije odustao. Znači, kada reši da ode na Drinu na pecanje, on, znači, nema te prepreke. I on stoji pred kola, nije svanulo mraz, pada neka ledena kiša i on misli, šta da radi? Ako pođe veliki led, da će moći da prođe? Misli on tako, vidi pada ledena kiša, duva neki pada vetar. I prvi put u svojoj ribolovačkoj karijeri odustane od odlaska na Drinu, odluči da ne ode, nego se vrati u kuću. I pošto je vratio u kuću, nije normalno svanuo, on se sluče da legne kod žene u krevet. I sad, pošto je malo se on smrzo, on pomisli, malo žena se tu promeška i on pomislio da je probudio, pa da je se opravda, da je se izvini što je probudio, kaže ala napolju pada neka ledena kiša. A ona koji sam kaže, a ona moja budala ode na Drinu. I sad, ko je tu bio zbunjen, ko je posao, ko je došao, ne znam, ali to je... Nadamo se da se sreće. I mi sad, drinski ribolovci, svi u svojoj kući imamo ovako neku tablu, razbijamo male. Rasteravamo tamo neko, da se to ne bi dogodilo. Znači, odvojili smo naš filet kao i kod jučerašnjeg prženja na talanderi. Sad je razlika što ovako, sad izvučemo mesu. Evo ovako, krmenadlo, ovako izvučemo celu. I otprilike ovam ovaj deo do rebara izvučemo, znači, nože. Znači, uzimamo čisto meso, evo vidite, čisto meso, a obacamo kožu, bočnu liniju, to sve se opet. Znači, odvojimo tako sve krmenadle, čisto meso i onda krmenadle ovako iseckamo na listiće. Znači, one sitne koščice koje uvek stvaraju problem i kod prženja. Znači, pogotovo ovdje kod kuvanja, znači moramo da ih usitnimo što više. Evo vidite ovako na listiće. Evo i ovo ćemo drugu krmenadlu. Čujete kako krcka lepe koščice. Znači, do kraja skroz isječemo ovako na listiće. Evo imamo ovdje i ovaj deo možemo ovako da ga malo smanjimo, ne bude baš mnogo veliki. Evo ovako. To bi otprilike bilo to. Evo, to je od jedne otprilike filete, to je meso. Meso koje ćemo posle koristiti u fiš papriku. Evo, kao što vidite, čista kartina. Lepo izgleda. Lepo. I dalje, znači, tako redom, deo po deo. Znači, nasuli smo u kotlić vodu. Evo, prvo što sipamo luk, samo Miljani, prvo, jesi li podesio vatru dobro? Evo, to bi otprilike bilo to. Znači, vatra mora bude podešena ravnomjerno, da ravnomjerno ne dire kotlić. Znači, prvo sipamo luk. Nadamo se da je sve lepo. Lepo sipnje. Posle luka bacamo ribu.
zatim naš tomato paradajz sok. Onda slatka aleva paprika i za to nam je potrebno, otprilike u startu se stavlja 4 jelovne kašike. I za sam početak potrebna nam je još jedna jelovna kašika soli. To je otprilike sve sastavljeno. Znači sad je mnogo bitno da vatra bude konstantna, da ovo polako probije ključ, da vrije ravnomerno. Od momenta kada počne da vrije ravnomerno, znači potrebno je jedno sat vremena da vrije tako konstantno i otprilike tad je gotovo. Evo, Miljan će se to vreme da gleda vatru i samo je bitno da ne pokipi. Evo, probio je prvi ključ. Znači sada treba otprilike održavati vatru da bude konstantna, da ovako vrije jedno sat vremena i tada će biti gotovo. 15 minuta pred kraj dodat ćemo još ovo resto začina i to je bilo to. Znači najbitnije je sada održavati konstantnu vatru, da ovako non stop vrije i da ne pokipi. Sa 13 sam popušio prvu pljugu, a posle prve... Evo, naš paprikaš vrije već jedno 45 minuta, znači još jedno 15 minuta je ostalo do kraja. Znači sada je vrijeme da dodamo ovo resto začina koje smo spremili. Znači sada se sipa ovaj alevin dodatak za riblju čorbu. Tu je otprilike smeša svih tih potrebnih peršuna, travki, svega toga što je bilo, što nam treba. Sipamo ovu jednu kesicu. Dodamo jednu jelovnu kašiku vegete. I dodamo još jednu jelovnu kašiku slatke aleve paprike. Ovako. Dodat ću ovo još malo. Znači sad još treba jedno 15 minuta da vrije otprilike ovim tempom i onda je gotovo. Evo, naš riblji paprikaš je gotov. Sad ćemo polako da ga potnesemo. To je to. Evo čekaj, to nam je ovdje neka, to nam je nož naš. Gotovo je. Ko je najgladniji? Miljan. Miljan. On je sportista, zato je najgladniji, evo. Večer smo iskoristili da posjetimo obližnju kafanu, popričamo sa ribolovcima i čujemo mnogo ribolovačkih priča, a ove su neke od njih. Sa nama je jedan drugar koji dosta puta peca na Drini, hoćete da vam se predstavite? Ja sam Marko Bojanović iz Čačka, dolazim ovdje na Drinu većinom leti, pošto je zimi mnogo hladno i dolazimo zbog ovih riba ovdje, što vidite na snimku, drinske mladice, što jedino ovdje ima u Drini. Ovo su neki primjerci koji su uhvaćeni ovdje u ovim delovima, ovdje u Oklecu, ovdje kod Veca, u kafani Drinski raj. Evo možete da vidite, pogledajte naše lepotice drinske.
Dosta ljudi ovde peca skobalja, ali ja vidim da su ovo malo i veće i bolje. A ovo je vrsta, da, ovo je vrsta pastrvke. Ovo nije vrsta te ribe kao što padaju skobalj i druge vrste ribe. Ovo je jedna vrsta pastrvke koja ima do velikih kilaža. Ove ribe ima u Drini. Najveći svetski rekord uhvaćen je 37,5 kg. Na Drini? Na Drini, jeste. Za to bi trebao verovatno dosta jači pribor, ali tako? Imamo jači pribor, specijalne rolne, velike, kanap, hipron, debeo, varalice posebne. Eto, ali vrlo teško se hvata. Evo ja dolazim 3 godine, 4, samo sam jednu uhvatio. Sa nama još jedan ribolovac sa Drine, hoćete prvo da nas se predstavite? Radoslav Đurić iz Požege. A recite nam, čuli smo dosta ribolovaca ovde dolaze na Drinu, ne mogu se odvoje. Šta vas vuče ovde, ovoliko godina dolazite stalno, pecate? Znate kako, čovjek u životu ima svoje ljubavi, svoje hobije, svoje nešto što voli. Drina je za mene bila i ostala nešto izazov dobre ribe, dobre zabave, dobrog druženja. Pre svega, evo vidite od večeras koliko nas ima. Drugo, šta ja znam, ja volim Drinu, volim ribolov i... Je li ima ulova, jer se riba jede, volite da jedete ribu, obično ribolovci neki i ne jedu, samo pecaju, vraćaju? Pa ima ulova i riba se jede, ali riba se jede ovde. Inače, kad pređe Kadinjaču više nije to kvaliteta kao ovde. Eto, mnogi ribari to znaju. A prema tome, kad se ovde spremi nekako i ukusnija i u društvu lepša i bolja. Mi smo to večeras i probali, naš domaćin Goran Radović, Gica nam je spremio neku ribu, pecali smo malo i to, nego kakav je on ribolovac, neki prosječan ili se snalazi na ovim vodama? Njega se sjećam još sa Morave nekih, možda 85. kad je počinio da peca ribu. Jedan od rijetkih mladinaca tadašnjih koji je boravio non stop na Moravi Ovčar Banji. 92. godine sam ga doveo upravo ovdje na Drinu. Kako on kaže, salon su kiselo kupuse turšije. Ta smo prvi, otad je jednostavno nezamenjiv na Drini. Voli Drinu, koliko ja vidim, često je tu. Ali će tako i nastaviti prenose na mlađim. Pa možemo onda da kažemo da ste vi i Gicin učitelj u ribolovu, tako? Pa nisam učitelj, ali jednostavno kao stariji kolega, eto sam ga jednostavno putokaz mu neke dao put da ide dalje. Jest, na pravu. Hvala vam najlepše i nadam se da se viđemo i na vodi i da se i dalje ovako družimo. Hvala i vama, Goran Radović.